putujem po Srbiji već skoro 2 godine i pronalazim predivne ljude, nestvarne predele i fenomenalne ukuse. Ukusi moga kraja, a da vam kažem svaki kraj je moj, su ludilo i to je ono o čemu se priča. Međutim, malo se priča o spajanju naizgled nespojivog. Dakle, danas, pogledajte ovo. Ovo je nešto što svi znamo iz detinjstva, slanenica, suva šljiva, kozji sir, ali to zajedno, to je ludilo. To ti pričam. Znači, to je moja ideja. Druga moja ideja je, ne mogu sada jedan pred vama, ali probat ćete. Druga ideja je, ovo je nešto što nikad niste probali, to je zlatarski sir, zlatiborska pršuta i ovaj ajvar. Ljudi, sad sam ga probala, to je najbolji ajvar ikada. Znači, ovo je kao spoj starog i novog ili poznatog, ali u neverovatnoj kombinaciji. I ovo je isto ludilo zalogaj, to ti pričam. Znači, ti ukusi i sve što volimo može da bude element iznenađenja. I ovo ovde, gledajte, ovo mi je hleb sa suvim šljivama. Znači, to je skoro torta, a ovo gore je nešto najbolje ikada pašteta od čvaraka, a ovo je džem, odnosno slatko od šumskih kupina i ovčji sir. Što da vam kažem, kakav Pariz, Rim, ne daj Bože suši, Srbija hara i to ti pričam.